I pozdrav ljudi, došli na novu epizodu. Danas ću snimati Minecraft sa mojom sestrom, ali pravi Minecraft. Danas će moja sestra igrati Minecraft. Samo sestra neće se javlja. Čao, samo ti ja mislim kameru. Samo teško. Javlja. Evo ga. Evo, sad nemam pojma da sam blokirao. Blokirao što blokirao snijeg. I bako sam lepo mjesto stvar. Možda drveće. I hrana tu ima. Vodi snimce. Vodi fan. Ona prvi put igram. Ja pravi Minecraft. Igrala ona Minecraft, ali nije igrala pravi. Nije ga baš dugo igrala. Maš ide. To je ništa dobro. Što ćeš prvo napraviti? Crafting Evo ti ga ovdje. Možda ga staviš ga. Samo mi drvo i poslagaj ga. Da. Tuđi. Znači tamo, znači pokazao sam ti tu. Samo mi drvo. I poslagaj ga. Ajde ga napraviš crafting table. Evo ću ti. Evo ti crafting table. Jedan crafting table. Ajde sad možda napraviš što ćeš. šta ne treba staviti. Jedan. Samo ovako. Krst. Samo ovako. Is. Kramp 100% spraviš. I mač. I ostavi tu. Šta biti tu? Stavi. Da. I sad uzmi opet drvo. Samo ga tu. Samo drvo. Sad ga poslagaj. I peklikni na drvo. I dobro. Dobro. Plakta baš. Evo što. Pa dobro. Pa tek sad krenuo da igraš. Što neći? Sad kad se napravi 2 krampa. Što neći? Dobro, i treba mi mač. Treba mi mač. Mač sama znaš kako se pravi. Stik i samo 2 kula. Ne pravimo polako. Tako. X. Ne treba da kupiš. To će samo reći. Samo ga vrati, samo iskopaj. No. Uzmi kramp. Uzmi ovaj crafting table. Pravo. Da sad zajde. Iskopaj dole da nađeš kamenje pa da napraviš opet pickaxe. Kameni. Pa onda metal pa i onda možeš naći diamant. A ne ispred sebe. Pa dobro, nisi baš sam veliki svi znam što je pa nešto. Wow.
Ti trebaš kući sebi. Kako da kažeš. Možeš tako i da praviš kući sebi, da ti kad pane mrak, da neki dezimetar. Možemo da stavimo drveće, napravimo tako. Samo se vrati nazad gore. Ovaj. Pa ne možeš ispod sebe da postaviš. Šta ćeš da napraviš? Napravi peć. Peć. Kamen je. Meni je oko samo sredinu ne ide kamen. Da, što napravi? Ti ćeš sve kopati, a ja ću samo praviti stvari koje ti trebamo, jer može. Ja ću praviti stvari koje trebaju. Evo ga. Pić. Samo ti vedem tamo nazad. Da vidiš kako ću dobiti. To je ono tamo dao. Samo sada drveće tu. Evo ga. Evo tu zatvorim, ali nikoga nema. Samo je nijedno da se peče. To malo bude. Si jasno. Tu je na baklje. Nije to noć. Ono se. Sad ti možeš da napraviš od sebi kao da neko mali tunel zapere svog kupa. To ću napraviti. Iron tako, nemoj. Da. Tada mi pikec ne može. Iron, ono pre nas bio. Sam sjel po njesti. Znači ovako. Evo tu. X, kako je to? Sad izi kopaj. Super. Za početak je dobro. Samo 2. Da. Samo jedan je falio. Hoćete napraviti baklje. Evo ga tu ono porade. To je 2. Ne vidim. Vidiš. Da ja kapam da sam. Znaš kuda ideš. Aj. Klikni na pećnicu. Na baklju. Ok, sad uzmemo sad ovaj čaku. Kako mislim se zove? Odemo na crafting table. I napravimo torčeve. Sad idi kopaj, sačekaj. Ajde idi kopaj. Ko tu zuji? Samo stavi baklju, da vidiš kuda ideš. Ne, tu. Da obaš. Samo sad treba da skeneš na drugu stranu. Tamo skeni. Dobro.
obavezno lajkujte video i subscribe-ujte se na kanal ako vam se dopao video. Je sam se još malo ajivano. Jesi stigao do zemlje. Šta je bakla? Što li iznad sebe? Što li iznad tebe vidio? Pasta, da. Pisak. Moram da napravim lopatu. Ti gore napravi lopatu. Ne, sesaš. Moram da... Može? Što sam krenula da napravim? Lopatu. Kako se sjećam da iskopaš onaj pijesak. Da. Sad sam rekao za čarpe. Tako. Čekaj, ti ću sam vidio što. Kako traje? Već 40 minuta, dobro. Ajde. Sad... Ajde. Ja ništa ne razumijem što je to malo. Eto, Ja sam da ja imam posla ovog. Da. Oti van, snimač. Evo. Ti ću stvarati, ja što zapravo. Ajde sam da kačemo već. Ti je tvojeva platna na dve. Koje se sluši još. Ajde idu ovdje. Da što su one šire. Na dvije uvijek. Da, dvije bolje se sluši. Teški je tu. Na dvije ili tri? Ne, na dve. Jedno baš imaš. Joj, jebim ti, mati. Šta sad? I znaš što ti ćeš malo? Nis. Da vidi. Da, ali... Ne možeš predstaviti kako ti živi. Što su mislim dobro? Ne trebaš pa samo ovdje staviš izmjeni vješ stvar. Sve smo kačali. Ima još ovdje. Da, Vidio sam. Ja ću vidjeti kako ti će. Ući će ti kek, stavim koliko.
Čekaj. Wow. Gde je sve da vidim? Čekaj. To sam teo da te zaustavim. Čekaj. Čekaj. Ne. Čekaj. Vidi kako se to radi. Kamer. Samo kad ja sam... God mi je... Čim? Dobro. Samo to si zatvori i... Na to. Ravin. Ti htjela daš tu dijamante. Sačkaj sam da... Joj. Sačkaj da ti toče. Zvoni telefon. I po telefonu što vidiš šta. Čiji je to telefon? Kontakt. Izvinite što nisam dugo snimao video to. Imao sam neke probleme koji sapadam. Ovako. Ta. Svoj telefon. Ja ne znam. Alo? Kako? Alo? Gospodine Ej, ja sam u Krčevima. Evo u Krčevinama, na Hrvati Zinke. U Krčevinama. Ne bih ja nisam znao, mislio da si ti rekao. Kako gospodine? Doći, ali... Opet sam Pa ovaj svoje pantalone nisu za otklanje. I sad. Pa neke... Zakon je neku tistina gotova. Aj. Puno je ona ima kusu. Ako si tu kriper uskoči... Ima dosta iron. Šta je da kažem? Peški, šta nam je govoriš? Pa, ti lakše što to stavi tamo. Samo nema dijamanta. Dijamanti su ravini. Kasnije ću ti ću. Malo bliže, tu sam. Ti ću kasnije ću samo dati telefon da samo odem u ravin. Da nađem diamant. Sad uzmeš malo stranicu. Da? Daj mi bijelicu. Stavi je doma na toaletu. Gladno je nešto. Jesi gladni? Ti će gladni? Ne. Tu sam kupio jednog soka. Pa moraš su improvizati. Koliko imaš irona? 15. A gdje sad ideš? Nemoj u ruku. Nemoj kod ravina, nemoj da... Ima voda. Da. Moram da skopam. Nemoj. Da ja ti dodem do ravina. Hoćeš? Puče. Dobro. Pa ne svijem ću nakopati dijamante. Naprič crafting. Okay, koliko imaš drveta? Otkucam. 12. I 4 ova. Evo je voda. Koliko si
20 minuta već. Maj. Već 20 minuta, snimaš već 20 minuta. Dobro. Kako možeš instalirati samo? Zašto? Puno to, kako internet. Pa koliki je creeper onda? Creeper je manj. Više svoj milion malo. Prije jednog Spider-Man je spopravljamo. Ništa, evo, slušam tu ljeto. Čečki. Puci. Puca, ajde. Pukni. Pukni. Moram te pukni. Tako je. Ja, još uvijek se živi, evo ga tu još jedan mali. Sad sam iskuća. Skoči. Neće skoči. Mogu ja ovdje skoči? Mogu skoči. Ti sve ću moja jajarnice tu. Ovdje si bezbedno. Kje tu ide crafting table, tu. Pečnica, ujde pečnica. I da sada ću napraviti samo još jedan kamen pickaxe. Ovako, ovo ću ti dati. Sačekaj, poslušaj ovdje. Ovako. Tu. Evo ga. Evo sad. Znači, obećao sam te ću dati. Samo da preživiš. Vidi gospodina dole gleda. Što li gleda? Što ti gledaš? Ne. Sad smo da se ispečaju, on samo tu bude, nemoj ni da paneš. Ako paneš, nema gura. Šta radiš? Tako, možeš suram, to isi, ako dođe creeper, lepo. Evo, kad napravimo sad ovaj armor metala i sve to, koliko budemo imali metala, a onda ćemo tu završiti video, što već od 20 minuta i nešto. Možda više. Evo, ajde samo, klikni na Facebooku. Šta metal, uzmi to. Što ti to bacila? Ne znam. Bacila si kao. Čekaj da znamo i ovaj mali iron. Malo pomezno se sve završi. Ne može sve samo. Čak ćemo ti se početi. Nemoj da baciš ga mnogo teži. Mogu staviti. Kad si već to rekao... Šta si radila? Šta si radila? Baci. Čekaj, Super. Kako? Kako da uzmem? Evo ja ću ti uzeti kamen. Evo ubiti. Ne, ću ti što je dugo. Tamo. Pripani. Pa već tu imaš. Pa. Tu. Okej.
ćemo. A kako uvijek uspješ baciti? Gdje je to zelen bantovanice? Još samo kapica falimo, da ćemo imati dovoljno za kapicu. Falit će 2 eura za kapicu. Dobro, ajde samo da se peču javom pa ćemo moći sašoviti. Ajde, još jedan. Da ne napravimo pickaxe. Tajorno. Da imamo dovoljno za pickaxe. Evo 2 stika. Ovo. Kako ti još ovo? Ti sneš malo. Ovdje ćemo sad zaštiti samo da je uđem creative. Da me ne ubije niko, ja sam plašno da neće me neko ubiti. Ok, dobro. Dobro, ajde ćemo sad čačke samo. I doviđenja.